I dobro jutro još jednom, poštovani gledaoci. Čuli ste Red Radio, nastavite da ga slušate nešto kasnije, jer ćete sad slušati Dejana Kojića, trener, teniski trener, kod koga smo imali prilike da treniramo i Sanja i ja. Nešto kasnije ćemo to vidjeti, ali za početak ćemo poželjeti dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro prvo dami i momcima. Hvala vam na ovaj pozivu i evo, nevjerovatno da evo 10 godina gostujem na ovoj televiziji, da sam prvi put na Red TV-u. Tako da, hvala vam puno na ovaj pozivu. Mi smo nova televizija. Pa znam da ste nova, možda koliko? Tri godine. Jedno tri. Tri godine. Cijene, eto možeš, Milica i Sanja su bile kod vas u, da kažem, akademiji, u vašem sportskom centru, teniskom klubu. Pa eto, možete malo nam kažete, pre nego što nam kažete kakve su bile, da li imaju talenta, gdje se vi nalazite, vaša profesija, šta vi tačno radite, koliko ste dugo treneri, sve, uopšteno tenis. Pa ne znam koliko imamo vremena, ali ja bi mogu jedno, dva, tri sata o tome, ali evo, ukratko ću. Pa ja se bavim ovim poslom jedno 16 godina, radio sam na 11. aprilu u sportskom centru, tu je počeo sam u ovaj teniskom klubu, a to je nekad bio najbolji teniski klub u Srbiji. Pa je onda nastala 2013. Carević akademija tu i onda smo se, da kažem, širili dalje, ali sam ja izabrao neki svoj put gdje sam se opredelio da radim za sebe posljednje 4 godine i u privatnim školama sam i u vrtićima, a tako da mi je, da kažem, akcenat u tom nekom smislu da se što više omasovi taj ovaj sport i naravno radim i sa, evo, vidjeli smo sa ovaj odraslima, jel, ako mogu tako da ovaj kažem, da, tako da je tu od 4 do 65 godina je neki moj raspon klijenata, tako mogu reći. Dejane, evo, kažu 4 do, koliko si rekao, 64. Pa mislim da mi najstariji ima 64. Da. Dete od 4 godine, da li tad možda se vidi njihov talenat ili da se već ono dete opredeli za primjer tenis koji nije toliko bio popularan kod nas, da kažemo toliko za vrijeme, da kažemo doba Đokovića i početak taj gdje on postrekao mnogo klinaca i dece da imaju svest prvo šta je tenis, jer kod nas čuli smo ono kad je bilo Monika Seleš i ono vrijeme do nekog vremena perioda niko nije znao ni ko je bio Boba Živojinović, da kažemo u naših nekih generacija, vi ste sigurno znali, neću sada nešto to pa malo kažemo, sam ali, stariji, da. Da, ali mi to čuli smo preko Novaka Đokovića i neko kaže eto lepe brene da je on bio isto teniser koji ima neki svoj, da kažemo, maksim koji je postigao, bio u top, koliko, ne znam ja, 10, 15, nešto pa, tako. 15. 15, i to je bio najveći naš, da kažemo, uspjeh, ali od Novaka Đokovića deca su počela masovno, na period 2010. 11. kad smo osvojili onaj Davis Cup, da masovno treniraju ovaj tenis, pa eto, da kažete. Pa jeste, 2008. je ta, da kažem, totalna ekspanzija krenula i tada je svako dete poželelo u Srbiji, to jest u Beogradu, pogotovo da se bavi tenisom. I tad je bio boom i tih teniskih škola, klubova, terena, trenera, svega. I to je trajalo nekih par godina, ali mislim da je nakon toga usledio pad. Pošto nismo baš dovoljno dobro iskoristili te, da kažem, benefite. Lepo ste rekli, osvajanje Davis Kupa. Imali smo prvu na svetu Anu Ivanović, prva na svetu Jelena Janković, Zimonjić u dublu prvi na svetu, Novak Đoković, Janko Tipsarević osmi na svetu, Viktor Trujski 12. na svetu. Ali što je zanimljivo, to su sve beogradska deca i to je fenomenalna stvar i što Janko ima neku foru internu, kaže čak nisam prvi ni na Novom Beogradu, Novak je prvi, tako da to je bilo nevjerovatno šta se sve dešavalo, ali da se vratim na ovo, mogu, mislim evo da kažem u svoje skromno lično ime, mogu da ovaj procenim nakon 2-3 sata, da li dete ima osjećaj smisla, da ne kažem talenat je mnogo teška reč, ali osjećaj smisao, da vidimo, motorički kakva je koordinacija i prosto nakon toga možemo da kažemo da ovo dete može da se bavi tenisom, da proba nešto ozbiljnije, ali to je, da vam kažem sada, proces od jedno 16 godina,
je proces da se napravi profesionalni teniser. 16 godina? 16 godina. I sad zamislite vi, 16 godina vi kao roditelj prvo. Odricaj. Tako je, odvezi, dovezi i operi, plaćaj. To nije naravno džabe, naravno. U nekom segmentu, u nekom momentu kad dete stvarno je dobro 13, 14 godina, se pojavi sponzori, pojavi se neko ko to želi da, da kažem, preuzme. Ali opet, znate, to je veliki, veliki, veliki proces i nikad se ne zna, ne daj Bože, povrede, ne znam. Pa i na kraju krajeva ta deca nemaju detinjstvo. Da. Ta koliko je teško deca nemaju ti, Boro, izvini, koliko je teško roditeljima da, da izdrže taj, ajmo reći, te financije vezano... Pošto, i kad kreću te ozbiljne financije? Priča se da je tenis skuplji malo sport, generalno. Pa, gledajte, ja sad mogu da kažem, nije skup, jest, mislim, tenis je tenis. I on je uvek bio na nekom nivou da je skuplji od, ne znam, ovih ostalih, fudbal, košarka, to, to, odbojka, to. Da ne nabrajam, vaterpolo, što kažu, ti trebaju gaćice samo i... I to je i to. To je to. Ali ovo... Mislim da, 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 da treba, kad se krene u nešto ozbiljnije, to je sa nekih 12-13 godina, tad već morate da odigrate jedno 10-12 turnira van svoje zemlje. A to je sad obično u regionu, okruženju, jer da ne bi puno potrošili. I to košta možda nekih 30.000 eura za taj uzrast, da kažemo. To je tek početak. To je tek početak. Znači, Filip sad ako, ili Bora, ako bi htjeli da budu profesionalni teniseri, postali bi to sa koliko godina? Pa ne, oni ne bi, ne, da... oni su u minusu već. Da, da. Ne, oni mogu da postanu dobri rekreativci. Za sebe. Ne, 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 mogu da postanu dobri rekreativci i postoje takmičenja za da kažem 35+, 45+, 55+ i to se ljudi ozbiljno takmiče na nivou Evrope. Tako da ima pa evo ja sam sad u Švajcarskoj je trenirao par, da kažem, ljudi i žena neka Ruskinja, dovodila je bebu na teniski teren od 18 meseci i mi radimo čas jer ona želi da to napreduje, nešto ide na turnire. Beba ispadne iz kolica, ono ništa. Kaže, treneru, radimo, da, i to je takav tamo, da kažem, pristup što bi ja želeo da mi ovdje stvorimo, da se što više ljudi, a dobro, to je anegdota, ali ništa joj nije bilo, hvala Bogu. Ali mislim, to sam rekao kao posvećenost. Posvećenost, se nazire neka mlada nada, ajmo, možemo tako da kažemo, koja će da nasledi ovaj... Ajde da kažemo ženski tenis, Ana Ivanović je bila i Janković, Jelena. Pa malo nam ženski, da kažem, škripi. I tu smo, da kažem, malo stali. Jer je zanimljivo, tad 2008. 9. 10. smo imali mnogo više devojčica na tenisu. Sad ima više dečaka. Samim tim što sad te devojčice nemaju uzore u našoj zemlji. To je sasvim normalno. A u ženskom tenisu se jako brzo menja to na HVTA liste, evo sad da me pitate prvi 10, ne znam baš sve. Ne znam je to tako, oni su tako nestalne i to se brzo menja, nisu konstantne i onda se tu te promjene dešavaju jako brzo, a i ženama rade hormoni i to sve utiče na igru i ako nađu dečke i to sve bukvalno utiče na njihov... profesionalni teniski život. Pa i kom prevari, onda one ne mogu da igraju. Pa svašta tu ima, mislim, hvala Bogu, ali žene emotivnije doživljavaju tenis u tom nekom smislu da lakše, da kažem, odustaju nekako. Evo Olga Danilović je jedna od naših mlađih teniserki koja kažu da može da dosta, možda i da dođe do tog uspeha kao što su imale Ana i Jelena. Sada možda kažeš malo da nam porediš kakva je Olga Danilović i... Mogu da. Pa ja sam Olgu prvi put video kad je imala 11 ili 12 godina i igrala je baš na 11. aprilu protiv dečaka koji je tad imao 14, recimo, i ona ga je razbila, neki sparing je bio i ona je tad je bila kao neki onako... Mangupčić, ono Šmekjerčić. Ona je čerka Predraga Danilović. Predraga Danilović. I to je taj, tu sam vidio taj bezobrazni sportski gen, gdje je ona promašila ovako mali aut, nešto na 5-1 i onda je kao nešto opsovala kao šta si uradila to sama sebi. Znači na sparingu sa 11-12 godine. E, tu se vidi.
Jer u sportu je potrebno da upotrebi žargonsku reč da se čovek loži. Moraš da se ložiš na to što ti hoćeš. Pa da se gasiraš ili kako god želite, da. Ali moraš da stvarno se ložiš da ćeš ti da postaneš to, da ćeš biti broj jedan. Ona ima sve preduslove. Osvojila je jedan turnir, krenula je dobro, nakon toga je neki pad usledio, mislim da je povreda bila, ali mislim da sad ima šanse, dobro radi, dobro trenira i evo, igra dobro, zašto da ne? To je to kad smo spomenuli mlađu jednu od naših tenisarki, koju nadamo se će dosta dobro prođe na WTA listi, imamo i mladog tenisera Hamada Međedovića, koji je to... I moj je lepe uspehe, da kažemo, i dobro je krenuo. To možemo malo njega da prokomentarišemo pre nego što krenemo na već malo zbiljnije, na Novaka Đokovića i na ove naše, da kažemo, predstojeće turnire. Eto sad četvrtfinale, Davis Kupa i sve to dalje. Da, također sam Hamada isto ogledao kad je bio mali. On je bio na Tipsarević Akademiji i tamo se jako dobro radilo sa njim. To se vidi tu, sa 90 i 11 godina se vidi da odskače od generacije i da je stvarno, da kažemo, dobar i da ima potencijal. Evo, sada je i 120 na svetu, očekujemo da uđe u 100, da tu barijeru, da kažemo, probije. I super mu je što je sad član Davis Cup tima, oni su ga uzeli i prihvatili su ga. I dali su mu šansu, jer je Davis Cup uvek stvarao igrače. Davis Cup je taj koji na toj nekoj nacionalnoj, da kažem, priči ti da neku snagu, a naravno treniraš sa Novakom i s tim igračima gde ti je stvarno privilegija da si 7 dana i gde možeš da naučiš nešto što nisi za 2-3 godine. Da, evo kad si već spomenuo i Davis Cup, ti si bio u... timu reprezentacije za mlađe kategorije, tako pripreme? Jeste, da. Ja sam sa mojim kolegom Draganom Ilićem, mi smo to radili od 2010. godine, smo bili kao neki razvojni tim za decu do 10 godina, gde smo, kada je Davis Cup u Srbiji, izvodili decu na centralni teren, gde su oni pokazivali svoje veštine, a to su deca od 6, 7, 8 godina. I to je za njih bilo, zamislite sad vi sa 7 godina izađete pred 15.000 ljudi u arenu, mislim, to je stvarno, i nama je malo frka bilo, a kamo li njima, mislim, to je to pre neki važan meč Novaka Đokovića, recimo, i Del Potra. Znate, to su neke fenomenalne stvari. Nažalost, ovaj neki fudbaler Barcelone, ne znam mu ime, valjda mu je žena, pevačica neka bila, on je Piqué, on je napravio neku glupost i, odnosno, novac veliki je ušao od Rakuten, ta firma, i oni su privatizovali Davis Cup u smislu da se sad igra u Španiji i po tom nekom sistemu novom, znači da se ne ide sad vi kod mene. Igra se u Malagi. Tako, igra se. I nama je protivnik u četvrtfinalu, velika pitanja, može jedan od najtežih protivnika. Tako, i to je malo taj, da kažem, koncept sad je bezvezan za teniski svet, jer gledajte, ko će sad odavde da ide u Malagu, da bude 7 dana, ma koliko god voleli tenis, nemaju te financije kao prvo. Mislim da je to što, kad se radilo ovde, da smo uključivali puno dece, puno roditelja, puno kompanija, puno svega, i da je to bilo fenomenalno, ali eto, taj Španac nas je, da kažem, zezno, ali šta da radim? Pa i njegovu ženu. Ipak novac je tu bitna stvar i na kraju se ispostavilo da se to sve radi zbog velikog novca. Eto, kod nas, svi sad već znamo da je Novak Đoković, već svaki dan čitamo i u novinama i pratimo, osvojio sad US Open i da je na svetu jedan od najboljih sportista ikada, koji je bio, a to on je osvojio 24. Grand Slam, i kaže, baš ovaj sa Nadalom, gde Nadal je nekoliko poricao puta da je Novak Đoković bio isfrustriran da ga nije prestigao. Eto, da nam prokomentarišiš malo to. Da, vidio sam izjavu tu Rafaela Nadala, pa gledajte, to je opet ono, ako se ne ložiš, nećeš ni uspjeti. Znači, Novak se stvarno loži, da kažem tim rečnikom, želi da postane neprikosnoveno vladar belog sporta. Brojke su tu, 24. je tu, to se čekalo. Nadal je takav tip da to čudi me da je on to na kraju krajeva i izjavio, jer on ne želi da dolazi u centar pažnje ono što nije teniski teren.
A pogotovo sad kad nije igrao, kad je povređen i pogotovo što je Novak Đoković, ne znam kako su uspeli da ga navedu da tako nešto kaže. On nikad takve izjave nije davao, ali očigledno je to što on stvarno osjeća i što misli i po mom ličnom, skromnom mišljenju, ja mislim da je to u redu. Ja bi verovatno bio, da kažem, isfrustriran i ljut i besan da sam sad ispod Novaka Đokovića, a da sam Rafael Nadal, sigurno bi i ja tako reagovao. To je ljudski. Ako Španija, koliko je velika zemlja, pa mislim i koliko Švajcarci novcem i koliko su ulagali u njihov sport, zato kažem, spomenuo Federera, pa iz Velike Britanije Mareja i evo sad Nadala. Da li vi možda, kako motivišete mlade, eto da kažemo, dečaki koji dolaze ili jače devojčice da treniraju kod vas, jer da li im to podvučete da smo mi... Ili dođu već motivisani oni... Da, mala zemlja, Srbija, da imamo najbolji tenisera ikada koji je bio u ovom sportu i da li ih tako nekako možda motivišete, spominjete im tako to da smo neke male zemlje, a sportska zemlja i sportskog duha, da kažemo, takmičarskog duha. Pa to je istina, to je stvarno istina da smo, da kažem, talentovana nacija za sve sportove, a evo ispostavilo se i za taj beli sport tenis koji je, kad sam ja bio klinac, to je retko ko isto igrao. Ja sam imao sreću da je teniski teren bio u mom školskom dvorištu, inače, i da je od moje najbolje prijateljice uvijek bio vlasnik, pa smo mogli nešto da, jer to nisu bile ni reketi, ni loptice. Ja se sjećam da sam prvi reket mazno, mislim, bukvalno, jer to tad roditelji nisu imali novca ni da nas upišu, ni da nam kupe, niti da imamo opremu, ništa. Ali eto, to je ta neka, da kažem, glad koja postoji, a Srbija je takva zemlja. Odnosno istok, vi ne možete da uspete ako dolazite na trening u Mercedesu i nemam pojma, a mama vas oblači i tata vam nosi reket. Okej, bit će to nešto, ali vi morate da želite to kao vi, kao to dete, tako je, da ste gladni, da grizete. A motivišem ih tako što im kažem da je stvarno tenis jako zdrav sport. Prvo je socijalno fenomenalan, za karakter je odličan. Za celo telo je dobar, kao što se uverila Milica, jel? I to je poenta da je tenis celokupno i šta je po mom mišljenju isto najvažnije, ostaje vam veština za ceo život. Vi možete da igrate tenis zauvek. Kad naučite osnove za 10-15 časova, vi ste završili posao, vi možete da igrate tenis zauvek. Treba vam jedan čovek i to je to. Zato je meni čale, ono kad sam bio klinac, nemojte backhand lupi. Da, da. Pa zavisi da li je jednoručni ili je slice ili je dvoručni backhand, onda boli više ako je dvoručni. Bora je to kaže na drugačiji način. A koliko je nas motivisao Dejan Kojić na terenu i da li smo se mi ložile na terenu, možete da pogledate u narednim minutima. Ili složile. Da. Dobar dan, poštovani gledalci, moja draga koleginica i ja se nalazimo ni manje ni više kao što imate prilike da vidite na teniskim terenima na Ušću. Kako tenis postaje sve više i više popularniji među svima nama, tako smo nas dve odlučile da dođemo ovde i oprobamo se u ovom sportu, ali da malo popričamo sa našim današnjim sagovornikom koji će nam malo približnije objasniti kako se udara forehand, backhand, šta je to zapravo, da li je to neka matematika, fizika, ili je to sve stvar ručnog hvata? Dobro. Dobar dan, pre svega. Dobar dan. A mogu već reći, teniserke u povoju. Tako da, hvala što ste došli ovde da napravimo ovu priču i drago mi je što ste se vi, da kažem, prihvatile reketa, jel? I da vidite kako to nimalo nije lako, kao što ljudi komentarišu kad sede u kafiću i kad Novak pogreši posle 4 sata, kažu, šta je sad ovo? I mogu vam reći da ste bile odlične i da ste sve zadatke odradili koje sam vam dao. Imamo tu
osnovne udarce, forehand, backhand, servis, return, volley, servis, smeč, ali to nismo prikazali sve, nego smo forehand, backhand i servis, što je sasvim za prvi čas, da kažem, zadovoljavajuće i sasvim dovoljno da se neko zainteresuje i da, i da vidi, odnosno, koliko je tenis lep i zdrav sport pre svega. A da li je potrebno da imamo talenta ili samo želju da imamo pa možemo doći ovdje da probamo, iako smo možda bez talenta, a u, naravno s pomoću vas i prakse da naučimo zapravo kako se igra tenis? Apsolutno, talent je dobro došao uvek, odnosno ja bih pre rekao osjećaj, ako neko ima osjećaj, ali ne, to nije presudno, a naprotiv, ja čak smatram da je 99% rad, da je talenat taj 1%, jer kroz taj rad i posvećenost i uz pravu struku, odnosno pravo ovođenje, pravog trenera, može se vrlo brzo postići neki zavidni nivo igre, tako da recimo, evo, po mojoj projekciji, vas dve bi mogle da igrate sa mnom za jedno 10-15 časova, da prebacujete preko mreže po 20 puta. Tako da uopšte nije tu neki talenat potreban, nego samo taj, da kažem, rad i to slepo praćenje trenera šta vam govori da uradite sa svojim telom, odnosno sa pokretima. Moja koleginica, ja sam odlučila zapravo da u narodnom periodu dolazimo češće kod vas, zajedno da treniramo ovde sa vama. Mico, te zanima konkretno nešto što želiš da čuješ od našeg sagovornika? Zanima me svašta, ali svakako ćemo imati prilike i da razgovaramo sa njim. Ja samo mogu da kažem našim poštovanim gledaocima da svi mi znamo, eto, da kritikujemo kada nešto gde je prebacio, dokle je prebacio, uopšte nije lagano i mogu reći da smo za neki 15 minuta gole vode, mokre smo, tako da svi vi koji možda nemate inspiraciju šta biste trenirali u smislu ako želite da dovedete vašu liniju do savršenstva, tenis je odlična stvar i ja mislim da sam se ja zaljubila na prvi pogled, iskreno nisam znala i nisam verovala da će to da mi se dopadne, nikad nisam imala prilike da se rukujem sa reketom, nikad ga nisam držala, tako da sad prvi put vidim da to uopšte nije lagano. Kakav je osjećaj držati u rukama? Pa zaista je onako lep osjećaj s obzirom da je to je Novak Đoković naš ponos i nekako normalno da si ponosa na sebe ako bar jednom uspeš da prebaciš tu lopticu kako treba i sama ta interakcija sa trenerom koji je fenomenalan, koji nas onako bodri, koji nam nije rekao daj kako mi to u našem narodu vole, nisi ti za to, vate se ti onog što znaš. Zaista se nam dali vetar u leđe da smo se to i Sanja i ja zainteresovali za ovaj sport. Pričat ćemo o svemu više o tome kolika su ulaganja i ostalo, ali sad razumem zašto naš Novak ne jede pre samog treninga i to po par sati, zašto je na čuvenoj autofagiji ili ti fastingu, zato što zaista dosta treba energije da se utroši u ovakav sport i ja sam zaista zadovoljna s obzirom da si imala pokrete kao balerina, mislim da bi par treninga učinilo svoje. Eto. Ono što ja isto, što mene zanima, to sam vas i pitala, gde se izvode treninzi kada je zima? Tokom zime se na ove teninske terene postavi taj balon čuveni i to je onako balon hala izgleda i to je sasvim ovako lepo i zanimljivo opet i za malu decu i za odrasle da treniraju u takvom prostoru i samim tim je neophodno zbog naše klime koju trenutno, to jest koju Beograd gradima, znači zimi moramo da stavimo taj taj balon, tako da je šta je dobra stvar da se tenis igra cele godine i da nema pauze, nema prekida. Tako da što se toga tiče, sve preporuke bih dao vašim gledaocima da dođu, da se jave i da probaju tenis kao što ste vas dve danas probale i ja mogu vam iskreno reći da sam bio jako zadovoljan a kako je to danas izgledalo, ja nadam se i vi. Da, nam je bilo fantastično, ali meni samo zanima da li je lakše trenirati zimi ili leti?
Pa lakše je u kom smislu? A mislite, leti je možda teže zbog sunca i zbog tih vremenskih, da kažem, uslova, evo, vlaga, sunce, težak vazduh, tako dalje. A zimi smo unutra, pa je opet to zatvoreno, balonje, ali je, što se tiče igre, je lakše zimi, jer nemate te spoljne faktore, a što se lepote tiče, lepše je napolju, jel, leti pod ovaj otvorenim nebom, ali u svakom slučaju uvek je lepo i neko voli više zimi, neko leti, ali svakako je super i zimi i leti. Mene zanima da li, eto, mi da kažemo matorke, mi skoro 30 plus, imamo šanse da imamo nekih afiniteta ili nekih želja ka nekom uspehu kada je ovaj sport u pitanju, ili je potrebno to od malih nogu trenirati? Pa gledajte, postoje neke stvari koje kod nas još uvijek nisu razvijene. Ja leti radim u Švajcarskoj i tamo treniram puno ljudi koji su vaših godina i stariji, odnosno i mojih 45 plus, a tako dalje, koji se ozbiljno posvete tome i koji treniraju 3-4 puta nedeljno sa trenerom i imaju te turnire i gde oni vremenom napreduju. I to je nešto što je dobro, da se čovek, kad već se bavi time, da se zaokupira, da kažem, i da ima takmičenje, jer je poenta da se vi sa nekim na kraju krajeva odmerite i da vidite gde ste, i tu onda dolazi do te, da kažem, pojačane želje da se trenira više, da se napreduje. I veoma veliku stvar bih naglasio, zašto je tenis, po mom skromnom mišljenju, najbolji sport na svetu? Zato što vam zauvek ostaje kao veština. Tamo ljudi u inostranstvu sa 70-80 godina igraju tenis. To je poenta, jer vama to ostaje za ceo život, ta veština, i to je lepota ovog sporta. Hoćemo ostatak pričati u emisiji, pošto ćemo, vidjet ćemo se, bit ćete naš gost. Mica, hoćeš da odjaviš? Naravno, eto, da odjavim za kraj, nama je bilo fenomenalno, mi smo uživale, zaista se nadamo da će možda ovaj prilog promeniti nekome život i možda neko se baš upiše na tenis i nasledi titulu našeg najboljeg tenisera čitavog sveta, Novaka Đokovića. A vi gledajte Red i uživajte. Ćao! Hvala, prijetno! Wow! Mi smo sve vreme pažljivo pratili ovo. Evo, prvi put i mi gledamo ovde u studiju. Toliko nam je bilo zabavno. Dobro ste igrali bejsbol. Ovo je bila košarka, odbojka, sve samo nije bio tenis. Kaže, ko je rekao da drži reket kao tigaj? Ali dobro je stoji oprema i dobro stoji. Ja, pomisliš da su košarapova i ove ruske. Da, oprema je bila, ali je simpatično bilo kao da smo se dogovorili, ali nismo. Ja sam bio plavo-belo, a on je belo. Belo-plavo, nisam ja ni znao da će oni doći. Ja sam i crven karmin kao Srbijan. I tako da, ali šalu na stranu, eto, to je bilo možda nekih 20 minuta smo mi, sam im ja pokazao osnovne udarce forehand, backhand, servis, i evo, nakon toga smo par puta čak uspeli da ovaj prebacimo. Znači, šta je poenta? Samo da se dolazi. To je. Znači, tenis vam je samo ponavljanje da postane automatizam. Kad vi udarite 2-3 hiljade loptica, backhand, forehand, to vama postaje automatizam i tu nema više šta. Znači, poenta je da se u osnovi nauči tehnika i onda nema napretka, to jest nema limita u napretku. Onda do izdržaja dolaze osjećaj i te neke stvari. Tako je. Da, ali ja ono što sam rekla ovde i u prilogu mogu i da ponovim da sa 20 minuta ti si mokar ceo, znači to tako izgleda kao ti samo to, mislim ja sam kao balerina udaram. Ali dobro, izgleda lagano jako, ali nije. Dosta energije je potrebno da se utroši. I ono što se meni dopalo jeste što ti ne može da ti odluta fokus. Znači, mora budeš konstantno u fokusu, ne možeš da razmišljaš o nekim drugim stvarima kao što to radim u teretani. Sednemo na neku spravu i telefon i vežbaj, pa kao da ti prođe vreme, ne znaš ni koliko si serija uradio, ovde moraš sve vreme da budeš u fokusu. Jeste, bravo, to je stvarno super si to primetila, svaka čast. I to je velika istina, da ti tokom treninga moraš sat vremena da si bukvalno tu, da si prisutan tu i sa glavom, ne samo telom, to je fizički, nego mora da stvarno razmišljaš o tome što radiš i koje pokrete izvodiš,
U suprotnom, čim nešto pomisliš malo... Ode. Ode, ode sve i tu se gubi, ali... Znate kako, kad se nešto uči, najlakše je čovek da se razočara. I da sad kaže... Sad kaže, ne ide mi, ne znam, evo vidiš kako ja ništa ne znam, evo vidi, promašila sam 10 lopti. Ne, to je sve normalno i to je taj proces. Evo, ima 16,5 godina vremena, tako da, da ćemo napraviti nešto. Ali, šalim se, da, fokus je u tenisu broj jedan stvar. Znači, ta pažnja, taj fokus. Ja kad vidim, kad mi neko dođe na prvi čas, ja vidim bukvalno... Kad mu ovako kažem, evo, pogledaju, ja vidim kako ogleda lopticu. Kako su mi gledali? Ja tu vidim želju za učenjem, za radom, za napretkom i samim tim neko ko je došao, on stvarno želi i da nauči. Vi ste bile, i da kažem, a vi ste sportski tip, super ste građene, jel, a trenirate. Možda je ona koleginica, kako se zove, Sanja, malo onako, da kažem, jača, da u tom iz nekom smislu udarac. Ali naprotiv, u tenisu vam ne treba snaga, nego tehnika, veština i pokret. Toliko je lagano, potrebno udariti lopticu. A vama snaga je u početku kad učite protivnik. I zato sam ja rekao, što lakše, što lakše, što lakše, ali ceo pokret. To je ovaj poenta. Eto, napravićemo sad, evo, da kažemo... Za jedno, dva, tri meseca opet ćemo snimiti pa ćemo da vidimo šta se desilo sa napretkom. Umeđu vremena, a umeđu vremena ćemo sigurno doći još par puta. Pa naravno, pa to obavezno. Mene zanima, uvek me to zanimalo da pitam trenere, vi učite druge ljude da igraju tenis, da li ste vi nekad poželjeli da imate takvu neku karijeru kao u tom sportu, da dostignete neki vrhunac ili je vaš vrhunac kad naučite nekog da igra dobro, pa gledajte, da vam kažem iskreno, ja sam i kao mali, odrastao sam u tom kraju, blok 21 na Novom Beogradu i mi smo bili, nas je most delio od centra grada i mi smo onako bili, da kažem, jako svestrana deca. Igrali smo sve sportove. Ja sam igrao futbal u Crvenoj zvezdi kao klinac, ne znam, i to ozbiljno, jako dobro, tenis, ne znam, sve sportove. Pažnja roditelja tad nije bila kao sad. Ja mogu da kažem da sam ja bio veliki talenat za sve to, ali nisam imao, da kažem, kao što bi sad imao sebe. Da sam ja sad sebi tata bio, jel? Ja bi znao šta bi radio. I to je, ja mislim, sada prednost. A kad smo mi bili klinci, roditelji su radili od 7 do 3, dođe kući, ruča, odrema, ne smiješ da se dereš i šta ćeš, ti si napolju na ulici po ceo dan i igraš sve sportove, ali niko nije imao da te vodi, da ti kaže... Da te uputi, da te savjetuje da... Pa da, da ti kaže da sad, recimo, evo, upravo ovo što mi savjetujemo, da treba istrajati. Kao prvo, da treba istrajati, da treba biti uporan, da treba biti dosledan. Da treba slušati svoje trenere, naravno, nastavnike, učiteljice i to sve, ali poenta je da je meni jako žao što ja nešto nisam uspeo. Ali opet sam napravio, sa druge strane sam prezadovoljan kako ja umem da prenesem znanje nekome. Jer, gledajte, jedno je ako ja vas nešto učim ili vam ja... predajem. To je jedna stvar. Ali da ćete vi da naučite, to je druga stvar. Tu je veština, moja sposobnost da ja vas sad naučim kako ćemo najbrže, najkraće da vas osposobim da igrate te tenis. Da li su najdosadniji, kad kažem, za početnike, ti prvi trenis? Šta je to? Da li to treba ih motivisati? Šta sad je na ti prvi trenis? Tu se promenilo. Tu se promenilo. Evo, prvi trening izgleda tako. Na kraju pokušavamo da igramo. Ranije je to bilo pre 15-20 godina. Udaranje samo forehand. Se treniralo po 3-4 meseca samo forehand, backhand i on kaže pa šta je ovo, niti igram, niti ništa. Znači sve je brzo sada. Mi moramo decu da što pre osposobimo da bi njima bilo zanimljivije da prebacuju preko mreže. I taj program je fantastičan, to je tenis do 10 godina, gde vi imate te male mreže. Evo, mi sad u ovom studiju možemo da igramo tenis. S tim malim mrežama, mali reketi, mekane lopice. A to je ko padel ovaj novi? Ne, to je baš malo. To je baš manje i to je sve prilagođeno bukvalno za decu od 4 do 10 godina. I to je bezbedno. I šta je poenta? Što oni jako brzo
su zadovoljni, oni su uspešniji nego ranije da igraju s velikim reketima sa tvrdim loptom. Znači, oni već vide neki napredak i evo upravo da, što si ti sad rekao. Da, tako je. Znači, poenta je da oni ostanu tu, a ne da kažu, e, kakav ti je ovo tenis, ništa, ne mogu da prebacim i da ode. Da. Reći ćete nam i gde mogu da vas kontaktiraju ljudi koji žele možda da upišu tenis, ali posle reklama. Dobro jutro, još jednom Sparta. Ne, nego našu tenisu, ono kad ja od pa kao out! Out! Znaš kad se razvira. E, imam jedno pitanje, to mi je zanimalo. Izvolite. Na fudbalu se zna, trava, trava. Na košarci, parket. Tenis, trava, šljaka, beton. Kako se sad... I tepih ima. I tepih? Pre je bio tepih, pre 25-30 godina, da, su se turniri igrali u dvorani na tepihu. I to je prebrzo bilo, pa su onda i to su ukinuli. Okej, da eliminišemo taj tepih. Tepih, da. Kako sad... Ne mora da se usisava. Da li se dete opredeli za podlogu, da li to trener odabere, da li trenira za svaku podlogu ili... Tamo najviše leži, kako to ide? Pa znaš to kako, je zanimalo. Zavisi gde živiš kao prvo, pošto u Srbiji mi ništa nemamo osim šljake, znači bilo je ne, od skoro imamo četiri, pet mesta ta brza betonska od pre desetak godina, inače ni to nije bilo. A za travu to tek možemo da razmišljamo. Za travu moraš da sisimaš. Da. Za travu moraš da sisimaš, da. Trava nema, da trave nema, tako da... A može onda veštačka ostaje tepih da se usisava. A kako je Novak? Pa oni treniraju na betonu ili, mislim, kad si klinac, ajde, nešto se snađeš, a trenira se na betonu, to je približno tome. A beton je najbrži, imaju, tako da... Sad kad imaju uslove, oni odu u inostranstvo i treniraju na travi. Mislim, jer... Dobro, trava je stvarno retko gde ima. Nema trave svugde, jer je to jako teško za održavanje. Ima na Novom Beogradu? Ne. A trave? Ima Jackson travu. Ima ko hoćeš, da. Ima i Ambrozije, kaže. Sam i ja smo bile na šljaci, udarale reket. Bilo nam je super. Gde mogu da dođu i gde mogu da vas kontaktiraju? Možda pa eto, imamo i Instagram, Dejan Kojić, Donja Crta, Tennis Coach. To je nešto što je, kažemo, da kažemo sad i nešto najaktuelnije i tako da to je teniski klub Ušće, da, to je blok 21, Milentija Popović ulica preko puta Hajata. Tu sam i eto, to je neka baza gde pokušavamo da razvijamo sve generacije, jer je poenta da se što više ljudi kreće sa teniskim reketima i sa teniskom opremom po našem gradu, jer onda vide komšije, deca, rođaci, komšinice, i babe, dede, i to je super da se, što se kaže, svi aktiviraju, jer ako dođe četvoro ljudi da igra, to nije skupo. Ja bih željela da super. Mi ćerka bude balerina, a Boga mi sad bih volala da bude teniserka. Gde bre teniserka? Teniska loptica, jeste. Pa ima da bude. Jeste, teniska loptica. Ja sam to rekao, uvek sam žela da mi bude ćerka balerina, ali sad bih žela da bude teniserka. Mnogo mi se dopada to kod žena što mogu da nose te suknjice, kompletiće, šeširiće. Pa gledajte, i na kraju možete i da napravite vašu liniju za tenis. To je isto dobar biznis. Evo, jedan, kad smo već oko toga, Roger Federer nije uzeo reket u ruku godinu dana, zaradio je 90 miliona od svog novog brenda On. Recimo, koji imaju od ostalih sponzora. Samo eto, mali primjer da je tenis... Ali ima Đoković svoj brend? Ne. Djoković tri put manje je zaradio, a igra. Djoković je brend sam po sebi. Tako da, Djoković je brend sam po sebi i ja sam zahvalan što postoji i želim mu da igra još puno, puno godina i da smo svi, da kažem, srećni što smo u toj eri, da smo mogli njega da pratimo. Hvala vam puno što ste govorili za našu televiziju i što ste bili naš gost ovog jutra i što ste nas ugostili. A vi nastavite da gledate Red televiziju i da uživate u Red Radio. Ljubimo vas do sutra. Ćao.